Ministarstvo prosvete je u saradnji sa partnerskim organizacijama predstavilo projekte namenjene deci i razvoju njihovog znanja u oblasti digitalne tehnologije. Na radionici algoritamskog razmišljanja učenici su predstavili svoje projekte koje su izradili uz pomoć mikrobita kroz projekat Škola za 21. vek. Deca će danas imati priliku da vide kako se jedan problem razlaže na manje probleme, kako uz pomoć algoritamskog načina rešavanja problema mogu da odgovore na složeni problem. Igraće se uz pomoć robotića napravljenih sa mikrobitom, igraće se uz pomoć Karel robota i rešavaće testove da vidimo koliko dobro poznaju kako se bezbedno postupa na internetu i društvenim mrežama. Glavni cilj projekta je stalna edukacija deca i predavača u oblasti tehnologije i njihova bezbednost prilikom rada i upotrebe interneta. Ministarstvo prosvete jako puno radi na razvoju digitalnih veština kako nastavnika, tako i dece. Digitalne tehnologije donose ogromnu prednost, ali i opasnosti kako za decu, tako i nastavnike. Naša namera je da ih naučimo kako da to bezbedno koriste i kako da omogućimo svakom detetu da razvije svoj pun potencijal. Takođe, želimo da najavimo jednu lepu stvar. Ovo nam je druga godina da pokrećemo izazov, STEM izazov, za naše učenike i učenice srednjih škola, koji u mešovitim timovima pokušavaju da reše lokalne probleme svojih zajednica uz pomoć STEM veština. Tokom 53. sajma obrazovanje nastavnih sredstava na štandu Ministarstva prosvete, učenici i nastavnici predstavili su raznolikost obrazovnog sistema, znanje i veštine koje su stekli kroz različite nastavne i van nastavne aktivnosti. Na štandu ministarstva predstavljene su i organizacije sa kojima sarađuju na unapređenju sistema obrazovanja i vaspitanja.